Василепа. Йой, хвала ти. Чекай, полагу збунілись тема одно. Це ovako lepo snimimo celu, od glave do pete. Lady Di, u Srbiji. Zašto nisi bila evo koliko dugo? A od finala nisi u Srbiji. Svi kažu pobegla, neće da se vrati. Šta je istina? E, pa nije, to ništa nije istina. Ja sam samo otišla da uzmem vizu, jer sam imala rok kada sam trebala da je produžim. Međutim, ja sam bila u eliti i bila je malo komplikacija, jer sam je ostavila punomoći za produživanje i oni su morali da odlažu to. Tako da sam, ovo je bilo poslednji termin da odem po produžetak vize, ali čim sam uzela vizu, ja sam se vratila, ja sam u Čačku, tako da kome trebam, može da me kako nađe u Čačku. Kako reaguješ na te neke, ajde da kažem, kulorske priče da je coka, rekla da te čeka napolju, da će te sačekati u Beogradu, kako na to sve reaguješ? E, pa to sad čujem od tebe, da me čeka. Ko želi da me nađe, slobodno nije problem, eto na Instagramu mogu da mi pišu, u Čačku sam, tako da ako nekome, koliko znam, nije, ja nisam videla nikakvu poruku od coke. Ko želi da me nađe, slobodno. I čekaj, evo, u celom toj priči si ti negde ispala kako je zavela njega, ko je njemu davala signale, ko je tu negde prva počela da zavodi oženje. Ajde ti nam reci tvoju priču. Ja, koliko znam, niti sam ja njega zavela, niti on mene zaveo. I dalje stojim pri onom svom da ja njega sam gledala isključivo na drugarski način, smatram da je i on mene. Šta se tu dogodilo kada je on izašao i kakve probleme imao sa svojom suprugom, ja to zaista ne znam. Sačekale su ga stvari ispod rata. Pa ja ne znam stvarno, ne znam šta bih rekla po tom pitanju. Sve ti si kriva za to. Da, čula sam i vidim neke osude od ljudi ovako da sam ja kriva što se toga tiče. Ja smatram da, s obzirom da se ništa nije desilo i da i dalje kažem da nemam nikakav drugi vid emocija osim drugarskih emocija prema njemu, ne znam zašto su došli do tog zaključka. Da li ti se dopada fizički ili kao čovjek ovako i da nije bio oženjen, da li bi bilo nešto više od Generalno, da budeš iskrena, znam. Nemam problem, ljudi, ja nemam problem da ovaj kažem da. I realno i da mi se svidi neki oženjeni, ja bih rekla, bez obzira da li bi me ljudi pljuvali ili ne, rekla bih jer ne volim polirante. Međutim, Lakić nije osoba koja bi meni privukla pažnju zbog toga što ja volim nekako da je muško, da udari rukom na sto. Ne, Lakić je fazon da... onako da se povlače. Ja ne volim ta povlačenja, on je imao ta povlačenja u eliti, meni se to ne dopada. Neću da kažem da je dupe. Pa ne, nego je previše mlak. Previše mlak kao muškarac. Da bi se nešto desilo, da je bio ono, da je znao da lupiš. E, da je babi, ono stvar, bila bi deda, tako da zaista ne znam, ne znam, ne znam, zaista. Ali nije me privukao kao muškarac, zato sam i mogla se družim na taj način sa njim 10 mjeseci. Ja bih se borila za njega bez obzira što ima suprugu, da mi se svidio, ja bih stala iza toga i to je to. Znači, voleo bi te ubo za suprugu? Pa na njemu je, na njemu je da čuva taj brak. A šta ti kažeš, pošto njegova supruga sada kaže da ona ta prava žena, snima se kako nju Lakić vozi, ti nisi tu i tako dalje. Šta ti imaš da kažeš ti? Pa hvala Bogu. Da li možeš da se osvetiš na neki način, da je pokažeš kao, ok, ipak ja sam Lady Di, ja sam prelepa, prezgodna, pa pokazat ću ti zube da mogu da osvajim tvoje dečke. Dobar si, ja mislim da bi ti bio idealan za elitu, zaista. Pa ne, zato što zaista ja njima želim sreću, meni je krivo što ja i Lakić nismo nastavili da se družimo, pa i Coku što nisam upoznala, ali zaista i dalje tvrdim da ne gledam ga na... Pa kažem ti, ja njega ne doživljavam. Ne, pitanju je šta, ona sada snima se sa Lakićem kako... Pa tako i treba. Da kaže da ona ta prava devojka, aludirajući na tebe. Da, aludirajući da možda je mogla da se desi nekako nije prava, ali ostaje sa pravom. Tako je. Pa da je trebala da se desi neka druga, verovatno bi mu se desila, ali to nisam ja. Znači da ti si bila laka za njega, nešto tako da... On nije bio uopšte moj izbor, nije bio moj fokus. Nisam ga gledala na taj način, ja nisam mogla da se desim u toj priči nikako. A ko ti je se svidjelo tu? Ja sam i to rekla, Mika mi se jedini dopao od svih učesnika. Mika je dečko koji je relativno brzo napustio iz zdravstvenih razloga. To je jedina osoba koja se meni baš onako dopala. Fizički, kako? Znači bi bila smika. Da njemu dopala da je ostao, ja bi se verovatno borila za njega. Da se dešava u spoljnom svijetu, kakvi su planovi? Šta radiš, mnogi tu prave neke skandale da bi opstali u žiži. Kako na to gledaš i kako ćeš ti ostati negde onako? Pa ništa, evo baš planiram upravo da napravim neki skandal. Da nas ne radim ništa na silu,
ako budem trebala da ostanem u toj žiži javnosti, ostaću. Eto, imala sam taj pek sa autom koji mi se relativno skoro desio, pa zapalio mi se auto, čovječe, ali srećem da su i vatrogasci i ljudi koji su se tu našli pri ruci brzo reagovali, tako da nije ona eskaliralo. Tako da ne radim zaista ništa na silu. Ne, možda coka zapalila auto. E, pa moguće. Moguće da je coga podmetnula nešto. Morala bih da proverim to, vidiš, dao si mi dobru ideju da se malo fokusiram na tu priču. Osmica, ako bih dobila neku ponudu koja bi mi odgovarala, da, zašto da ne? Ja sam i tamo bila pri tom stavu da bih opet ušla u elitu, jer smatram da ta vrata kome se jednom otvore, da treba da se drže tih vrata. Da li bi sada zahtevala malo veći honorar, uslove? Pa, za ovaj honorar zaista ne bih opet ušla, ali da bih nešto zahtevala sad, ko sam ja da zahtevam i dalje, ja smatram da nisam toliko adekvatna osoba da mogu nešto da zahtevam. Šta si kupila sebi od pare što si zahvaćivala u eliti? Što se tiče novca koji sam zaradila u eliti, i dalje nisam kupila ništa da kažem nešto pogrebno, jer taj novac je za znanje i čuvam da bi kupila kuću svom detetu. Da. Nema mora, nema ludovanja, nema izlazaka, novac za znanje se šteka za nešto kvalitetno. Nemam vremena. Šta djece kažu da lakit? Čerkica, ona nije sve to ni pratila, ona je to ukucala nekad i nekad na YouTube-u, pa sam joj iskočila tamo kako se svađam, nije upućena baš u tu priču, ona ima 12 godina, drži mi je sa strane, ne prikazuje mi u medijima i to je to, ona je baš onako zaštićena. Što se događa. Za tvoj rekli, tate, za coku, za lakića, za sve što... Zamerili su mi neke stvari, eto, kao što je bila ona situacija sa Miljanom Zola, onaj zadatak, to mi je tata baš zamerio. Zamerio mi je što sam uopće dozvolila sebi da može neko da me poveže na taj način sa oženjenom osobom, jer stvarno tata je malo strog, on baš je onako bio, pa jeste, i stvarno zamerio mi uopće da sam došla u situaciju da se povežu sa Lakićem, ali on je znao da tu nema ništa i oblašavao se par puta. To je to. Ja li njega volio ovako kao osoba, kao ličnost, da kažem? Lakića? Da. Pa nema baš neko lepo mišljenje o njemu. Iskreno. Sad ću ovdje, kako će biti u Beogradu? Tu sam 7. idem da podignem vizu, bit ću u Pragu nekih 7-8 dana i vraćam se za Čačak. Da li ima šansu da se desi tu susret Coka, Lakić, ti, da se nekako izglede ti odnosi, da se, ili nema šansu, ili ne želiš to da? Što se mene tiče, dobrodošli su, moja vrata su im širom otvorena. Da li Lakić ti je se javio od kad ste izašli iz Elite? Nije, ali evo ovako, bila je ona situacija finalno veče, gdje sam se ja sa svima pitala i sa njim. On je negdje dao intervju da on sa mnom nije imao komunikaciju tokom te večeri, on je sa mnom imao normalnu komunikaciju. Pa ja sam se iznenadila, ja sam jedino to pogledala, rekao je kao da nije imao sa mnom komunikaciju, on je celu noć normalno razgovarao sa mnom. Tako da, eto, nakon toga ne znam što se desilo. Super, evo, mi te ostavljamo da nastaviš, da praviš malo skandala unutra, očekujemo neki dobar skandal od tebe i evo, mi ti se zahvaljujemo i očekujemo tu osmicu. Hvala, hvala puno. Pratit ćemo do tada što se dešava. Hvala.